Hvala kaj si mi pomogli. Otkuda počnem? Nisam mislio da će do ovakvog videa doći, ali sam bio siguran i znao sam da kad ta ću pasti. Kao i svaki ko vozi motor, bar jedno mora pasti, minimalno. I meni se to dogodilo, eto, okej. Ruku na srce, da sam mogao birat baš, možda ajde, ne baš birao do te mjere, ali ajde, moram biti zadovoljan, nije bilo puknuće. Okej, kaj se dogodilo? Klinci, ja gledate ovaj video, svi vi kaj vozite motore, kaj nemate iskustva, okej, stari znaju i mogu ovaj reći da sam do danas ja bio jedan od tih klinaca onako koji ne razmišlja. Furajte opremu. Pusti ti to, buraz moj. Do dućana, furaj opremu. E sad, ja od opreme imam sve doslovno. Imam kornjaču, imam štitnike za koljena koji su nekih 20 cm iznad i ne znam još 30 cm ispod, štiti cijelu nogu, a meni je desna noga nastradala. Eto. Znači da sam to imao, ne bi bilo niš. Po rukama vidite da sam kornjaču imao koja isto ima štitnike tu, po rukama svuda. S rukama bi bilo onak možda nešto sitno kad bi uspjelo dotaknuti kožu. Znači niš. Jedino od opreme što sam imao je kaciga, rukavice, bubrežnjak i mogu reći slobodno ruksak. Zašto ruksak? Jer ruksak je izderan skroz, da nije njega bilo, leđa bi mi isto izgledala kaotično. Evo kako mi izgleda rukavica. Viš. Da. Užas. Šta je trenutno sa mnom? Ja sam dobar, puknuća lomova nema, hvala Bogu. Zguljen sam do daske, probat ću vam staviti u video sliku tog kako izgleda, malo ću blurat jer da ne dobijemo neki copyright ili nešto, neki strike. Uglavnom da, zguljen sam baš lijepo, ali ajde proći će. Znači evo, jedan savjet kada mogu dat, furajte ste oklope štitnike i to je to. Jak nekaj god. Uglavnom, na ravnom putu sam vozio jednom rukom, a drugom rukom sam držao točno ljevom rukom sam se držao za sic. E sad, ko vozi super moto će me shvatit, znači taj motor je onak malo, ajmo reći, dosadno voziti po nekom ravnom putu, zato što nije baš to nekako udobno, moraš biti ispravljen, leđa ti mora biti ispravljena, dok si ti na nekom sportaku ili tak neš, tebi fino je sic prema iza, fino si malo lego na onaj rezervar i ono gušti, ajmo reći. Dok na ovom motoru, ako si na nekom ravnom putu, je malo monotono i onak malo nije udobno. I zbog toga, kao što sam i prije do sada uvijek radio, ja onda tak držim gas jednom rukom i s drugom rukom se držim na sicu, da ono tu težinu tijela, da se spustim ono malo i da ono odmorim tijelo. Jel? E, međutim, put baš nije bio ravan i krenulo je. Ovo kaj sam sad ubacio, to je sportski motor koji je išao puno brže nego ja, ali evo, čisto da imate dojam kaj se meni dogodilo. Znači, volan je prvo krenuo se brzo trest. Ti ako u tom trenu nisi s dvije ruke na volanu, možeš se fučkat, a ja nisam bio. I onda kako je on krenuo se trest, sve jače krenuo se trest skroz. A taj motor ima baš velik luk. Znači, nije ko sportak da ima mali luk, nego baš ima velik einschlung, ajmo ga nazivati. Fino, ono volan, možeš smotat ono full, ko na biciklu. I to se sve krenulo trest, tom brzinom da ne vidiš volan kako ide brzo. I ja rekao, aj ovo. I ništa, on se trese i nisam se ali trudio ga izravnati jer nema šanse. I pljuc. Krc. Evo me na podu. Znači nekih... Nisam se vraćao na mjesto nesreće, ali nekih... Pa možda sam nekih 10 metara strugo po podu, po asfaltu. Motor je malo manje, rajde težije i on je bio na jednoj strani, nije se preokretao, što evo. Još jedna super stvar, kaj nije ono, nije on razbijen puno stvarno sitnice, jako male sitnice. I stao sam uz taj put, je bio još neki šljunak. Hvala Bogu, tam nije bilo nikakvih stupova, ništa, jer ono, pogodio bi stup s tijelom. Uglavnom da, mogu imat sreće. Prvo kad sam vidio kad sam pao, sam vidio motor koji je radio i dalje. Koja to brzina bila, mislim da treća od četvrta. On je dalje radio.
Jedan čovjek je isto došao, pitao je sam ok, točno neka ženska je galamena, neka na njemačku, nemam pojma, 60 gute, 2 minute. I ja sam pogledao, još jedna dva dečka su trčala, za koje evo svaka čast, i ako gledaju ovaj video, pozdrav za njih. Nisam stao, nisam pozdravio, nisam se zahvalio, oni su krenuli odmah trčati, ono, i to su bili dosta dalje, ono, baš su trčali, imali su, mislim, da su cucka furali se s ovom. I nisam fakat ni stigao, ni pozdraviti, ni reći, ok, sam ništa, jer ljudi moji, meni je odmah u tom trenu krenula vrtoglavica i mantanje. Zbog svih tih ogrebotina, znači, ja ću probati sad izbrojiti ogrebotine, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oko 11, 12 ogrebotina imam, s tim da je njih 5, baš ono do daske, a ove su malo slabije, ali dalje su jake. I oni su krenuli trčati, ja sam u glavi jedino imao sam da dođem doma jer ću se srušiti, ne treba mi sad da se srušim, pa da mi još neko iz ove hitnu, samo sranje bez veze, znam da mi nije niš puklo, sve ok, dobar sam, živ sam, glava ne boli, kaciga je jako malo izgrebana, stvarno ništa, nisam ni glavom strugo ništa, točnije kacigom. Znam da je sve ok, vidim, tu sam ovo prvo vidio, ovo je najgore, ovo tu iza je najgore, ne znam kako ćemo se pokazati. Nebitno. Zna, vidim to grdo, ok, aj brzo sam doma. Hvala Bogu, blizu od moje kuće je to bilo. Kad sam došao tu, bacio sam to na pod. Došao sam gore u stan. Martina, otvaraj, otvaraj, otvaraj. Panika. Ne panika da ću umret, ljudi. Nek panika od boli, peče. Znači, ne znam kaj da radim sa sobom, ja ne znam, jel da sjedim, ne mogu biti miran, to ono, ono sam daj, ne, o, Isuse, ono, o, aj proću po tuš, oj, o, još gore, voda na to, užas, kaj da radim, manta mi se, pa moram sjest, a ne mogu sjediti jer ne mogu, moram se kretati, pa sin, pa tam, pa legni, diso duboko, ono, dok u tom vremenu, pošto je Martina operirala koljeno, ima svu aparaturu ovu liječničku, i ona je odmah krenula vaditi te sve stvari i krenuli smo u akciju. Nešto najgore kad sam ikad ono doživio, ali dobro. Hvala Bogu da je to jedini problem u životu kad imam. Onda prvo je sa tom nekom, nemam pojma, medicinskom vodom mi je isprala rane, koliko je mogla, jer nisam mogao trpiti da mi sad to briše ovako. I onda onaj antiseptik onaj, i onda s tim c. A meni tlak na 16 miliona, samo bilo mi je ono da bar se srušim, ono, sam da ne odoživljavam to. Užas. I ništa, premotali mi to na brzinu, očistili koliko smo mogli i zamotali sam da krv ne ide. Popio sam ketonale i Normabel. Nakon 20 minuta, buras, ja... meni mozak, ono, ja ko da nadrogiran, ono, sve mi je super, ono, niš ne boli. Onako sjetim peckanje koji sad, ono, chill, na mobitelu sam, odmah zovem ove svoje majmune da im kažem kaj je bilo. Ono, ne mogu reći bilo je sve okej, okay, ali ono, stvarno, naspram onog mi je bilo ono, hvala Bogu. Treba sad ići spavat, ja sam tu legao odmah u boravak, tu mi je telka, bla bla bla. I zaspao sam, stvarno uspio sam zaspat. Probudio sam se negdje oko 5 ujutro, tu mi pulsira ovaj srce, ali ovo iza je grdo, ali ne boli najviše, ovo boli najviše. Nije puko ništa, nek samo eto boli. Ja se budim, ne znam kaj da radim, ono, znam neću moći zaspat. Ne boli me, kaj najbolje toliko, znam da ono, da može puno gore jer sam doživio ono, i onda si razmišljam kaj sad, i onda sam uspio opet zaspat, tako da se probudio negdje oko 8. I niš od 8, eto, pojao nešto, popio opet tablete i sve okej, okay. Bili su tu mama i tata, došli me vidjeti. Eto ljudi, ukratko, taman smo stavili nove plastike i krstili smo ih. Ja se čuo odmah sa Filipom koji mi je radio plastike, odmah sam mu rekao, zapravo lažem, prva stvar koju kad sam došao doma s motorom je bila, motor ide na njuškalo, meni ova sranja ne trebaju. Jer je takva bol bila, ono, ja već u glavi tad imam dobro, ja ga i prodat ću ga, ne zanimam. E, ali onda kad me prestalo malo, kad je to počelo malo ovaj, smirivat, onda sam skužio da ono, nisam pao jer ne znam, eto, sam, ne znam, divljo mojom nekom greškom, ok, moja greška kao jedna ruka, nego jednostavno ono, eto, to se fakat događa i jebi ga, desilo se i kaj da radim sad. Tako da ono, nekak sam to uspio u glavi si posložiti, da nije neke sad to wow strašno, je da će trebati sad vremena da se to zacijeli, ali
sve u svemu, složit ćemo to kad je malo izguljeno, popucalo na motoru, niš strašno i čim bude prilike vratit ću se gore, samo da vidim osjećaj, da vidim kak mi je, kak se osjećam vezano za to. Još jednom hvala mojoj ljubavi kad mi je pomogla, stvarno da nije nje, ja si razmišljam da sam ja došao doma, da nje nije bilo doma. Ja ne znam kaj bi radio ljudi, kunem se, ja je izgubljen, Uglavnom da. S jedne strane mi je drago da mogu s vama podijeliti ovu priču, možda neko mi otvori malo oči, neko ko se recimo često vidim da neko se ide provoziti bez kacige, čak to ljudi moji baš nemojte raditi. Znači najgluplji pad bez kacige, tebi je glava, ono, užas. Tako da ono, ajde čuvajte se stvarno, ljubi vas, gospod Rasta, mumija. I vidimo se u drugom videu i iskreno sretan sam kad je izašao sa ta dva videa. Tako da, vratit ćemo se polako na taj YouTube iz mog nekog gušta. Ja sam došao sa trešnje do vrha pješke, skupo platio sam greške jer nije fair play. Sad na kažu vozi airplane, cijeli gang gang, mami kupim novi day day. Sebi bathing ape nije fake, ako želiš biti tamo gdje je cash, ti to možeš. Želiš vozit novi SLS, ti to možeš. Reprezentat koja ZGB, ti to možeš. U krvi moraš imati hip hop ispod kože.